Na žurki unutar rijalite elite osam učesnici su se ludo provodili pevajući i plešući uz moćni glas Uroša Stojnić koji je zadužen za zabavu. Ipak jedan trenutak tokom večeri izazvao je lavinu negativnih reakcija kod gledalaca. Borislav Terzić Terzak poznat je po navodnom raskrinkavanju afere sa Sofijom za crnim stolom. Odlučio da iskoristi kamere kako bi poslao ljubavnu poruku svojoj trudnoj verenici. Međutim, ono što je mnoge razbesnulo jeste to što će se Terza tek pod uticajem alkohola setio da izjavi ljubav verenici, dok trezan uporno flertuje sa drugom devojkom. Gledaoci su masovno komentarisali kako u njegovim akcijama nema trunke iskrenosti, već je sve samo pokušaj da balansira između dve veze, bez ikakve odgovornosti prema svojoj trudnoj partnerki. Terzino ponašanje prema njihovim rečima nije ostavilo dobar utisak, posebno s obzirom na situaciju u kojoj se nalazi njegova verenica. Kako će na ovo reagovati Milica Veličković, ostaje nam da ispratimo. Inače, Milica je nedavno tokom lajva na društvenim mrežama komunicirala sa svojim pratiocima i otkrila tačan datum kada će ući u Belu kuću da obavi razgovor sa Terzom. Da li ćeš da uđeš kod njega za novu godinu, zanimalo je jednog njenog pratioca. Naravno da ću ući, iako mi se trenutno ne dopada, ne sviđa mi se ništa on. Hvali mi onu tamo, uopšte mi se ne sviđa njegovo ponašanje i učešće u realitiju za milion stvari, ali ono, rekla je Milica. Sofina mama se oglasila, njen problem, mi ne vidimo to tako, to je ljubomora što ga je pustila. Sofija njemu ne daje povoda, neće doći do ničega, tu nikako, ne želim da razmišljam o tome. Nema nikog unutra ko bi joj odgovarao, ona je ušla unutra da se igra. Bože, sačuvaj da nađe tamo dečka i muža, poručuje Sofijina majka za Pinkeresa, a onda se direktno obratila trudnoj Milici. Neka se Milica ne plaši Sofije, nema šanse da ima sa njim bilo šta. Nije njen tip, ona je vernik, ona je vaspitana, nema to, nije to. Po Bogu da rušimo nešto nekome, rekla je Brankica.